Dobrodošli u još jednu epizodu Kefalo dijaloga. Radni naziv, možda ga promenimo. Moj današnji gost, moj dobar prijatelj, Nemanja Čudomirović. Nemanja, dobrodošao. Hvala, Miloše. Ima bar 10 načina kako vi mogate predstaviti. Najbolje mi pada na pamet bivši kolega sa fakulteta, bivši kolega iz neke studentske organizacije, iz nekog perioda aktivizma, ludila, koje traje danas. Nepolitičkom. Nikad. Koje traje danas. Bivši suosnivač PHP Srbija. Bivši i dalje. I dalje suosnivač. Član, drug, kako se pera ložač. A i, ako se ne varam, direktor i suosnivač Grojti. Ne, on tu direktor, ali pa ne, suosnivač. Pa ne, pa ne, ja, ali, znaš, to je kao meni, ja vozim SUV, znaš. I onda, direktor. Ne, ne, nego konstantno ljudi kažu, a ti voziš džipa. Ne vozim džipa, bre, vozim SUV, razumeš, nije džip, znaš što? Da, to je u Srbiji džip, nisi. E, pa u Srbiji je direktor. Okay. Nema tu CEO, CTO, to se ne važi. Brate, si ti direktor, jer si izbacio ključeve na sto. Da, nisam. Da su ključeve. Potpisaj fakture, ajde. Da. Pa kako ide biznis, život i tako to? Da, svašta se nešto je dešavalo. Prvo, čestitke na novom podcastu. I na, ma, jedan od milijona. Da, ovaj koji ja znam. Da. Ili koji publika zna. I ti i ja volimo dosta podcaste, tako da mislim da imamo dosta tema danas. Jelim, kako ide sve? Tri nešto godine od kad Groj ti postoji, postali profitabilni. S jedne strane, to je super. Lupo mene se prekrište sad pred kamere, znaš, ali hvala Bogu. Ne, a skoro slušao pre neki dan neki podcast, jel te? I kako se zove, jedan dečko kaže, pitao ga kako ide biznis, pošto ima ovako veliki, veliki biznis, kaže, ide dobro za sada. Što je ne... On zna. To reče mi znalo, osjećam. To je to. Znam, i mi smo u mojoj firmi u nekom momentu prešli taj prag profitabilnosti i to je bio moment, ono... Jeste, s jedne strane super, ali s druge strane sad još veća odgovornost. Jer ti ljudi su tu tri nešto godine, okej, pomogli smo sad da postane profitabilno. Sad mora da raste. Sad mora da ide dalje. Sad mora da raste. I to se sobom vuče neke druge, možda lepe stvari ili ne tako lepe stvari, ali eto, u tome smo ovaj dan. Ajde za početak. Da li te vuče, znaš, kad si profitabilan, znači da ima višak. Je li tako? Dobro. Okej, znači isplate se, plate... Nešto preskoče. Vendor, lala. Da, ali nešto tu bude više. Da li te bar imalo vuče da se negde ušuškaš? Zapravo imam neke unutrašnje borbe, onako, non stop. Da li otići na stranu i skalirati? Da li ostati tu gde jesi, pa to onako nailovati, što bi rekli stara srpska reč? Ili treća strana, daj sad da eksperimentišem, uložim neke treće stvari, da vidimo da li od toga može nešto da se diverzifikuje. Tako da, eto, oko toga se lovimo ono ovih dana. Pa imaš moje, to su moje probleme. To su malo veći tvoje probleme. Ja vas da biram da radim 100 stvari. I to je uvek iscrpljujuće. Ja, pa je sad to za 100 stvari. Mislim, poznajemo se jako dugo, znaš koliko sam ja i koliko i dalje ono radi neke 100 stvari. Da, redko koga ja u glavi stavljam da mi izlazi na crtu. Da. Tebe uvek. Znaš, kao, da neko radi više od mene, Nemanja bi mogao da bude taj. Ali, eto, u posljednje vreme negde mi se iskristalisalo kada se fokusiram koliko su bolje rezultati. Ma, normalno. I to je... Aha, to znači radi, reko. I onda pokušavam sebe da stopiram. Evo, 100 nekih inicijativa u posljednje vreme, svima sam rekao ne. Ne zato što ne želim, želim i tekako, ali to će uticati sutra na moj biznis koji, jel te, treba da ostane profitabilno, inače ne bi. Pa i, kako se zove, znaš onog Tony Robbins? Dobro, kako ne. Mislim, sad on je onako jak. I veliki. kad on pravi... te neke svoje edukativne projekte, on ima taj full immersion kao moment, gde ono odvoji ljude negde, i znaš kao... Izbaci ih iz... Da, izbaci ih iz svakodnevnice, i to onako nogom, i znaš, zabranjeno je maltene ono internet. Znaš, kao, znaš, on insistira da bi to ušlo, da bi to radilo, to mora da bude taj full immersion. A, to je nevjerojatno, ajde sad skačemo ako pričamo, volimo, pijemo kafu i pričamo. Tako je. Pre neki dan, pošto radimo dosta sa klijentima eksterno, i radimo s jednim timom gde je takva kultura
su svi na telefonu, na sastancima. Pa da ne mogu ti opišem do kog nivoa to ide. Sad ide neki od onih ceremonija koji svi sad misle da su nešto agilni i sad oni idu neki refinement, što god nije bitno. I svi su na telefonu. Priča jedna osoba, ostali su na telefonu. Ja sam u jednu trenutku nju stišao, tu osobu, da prestane da priča. Sad, 10 sekundi vidiš dok su ljudi iskapirali da niko ne priča, i si podigli glavu. Znači, oni su toliko fokusirani dole da oni ne čuju okolo šta se dešava. Znači, sastanak je ništa. Nula poen. Ja kad im kažem, ajmo da odvojimo telefon u neku kutiju, šta god, a ne, kao, desit će se, ne znam šta. Neće se desiti, nisu fokusirani, ništa nisu radili. Nevjerojatno. Pa, mislim, ne znam kako ljudi imaju mišljenje o sastancima, ali niko ne zna sastanke da radi. To iz mog iskustva, kako, gde, ono, 90%. Ljudi jednostavno ne znaju da rade sastanke, to je gubljenje vremena. Ili ne znaju da učestvuju, ili ne znaju da postave. I zavisi kakve su ličnosti i zavisi koliko ima ljudi. Ako je malo ljudi, to je ono ličnosti koje su dominantne, kreću odmah i odmah svoju reč. Naravno, ti ljudi mogu i kad je više ljudi da... Ima ljudi koji mogu priče, lava, znam tako je. Znam. I onda, znaš, ne može dođeš ni do reči to. Ali ajde, baš šaramo. I pomenuo si taj agile, i u stvari to je manje više nešto čime se ti baviš. Pa ajde da bacimo neki intro. Na tu jeste, temu. Ajde ovako. Ja sam tebe jednom pitao, da li se ti baviš agilnim transformacijama? Ti si rekao ne. I ja od tada, kad razmišljam o tebi, to opet ne umem da u jednoj rečenici objasnim šta ti radiš. Ima jedan TED Talk, kaže, agilno za porodice. Kako porodici da objasnimo šta je agilno? Uh-huh. A pre neki dan imamo isti trening i koleginica moja pokušao sad i lomi se da objasni toj nekoj grupi ljudi koji je totalno van nekih, da kažem, naših svetova. E, kaže, sad ću da vam objasnim kako sam ja moje mame objasnila šta mi radim. I tako vidjeti sve da to priča. Ali šta hoću kažem. Grovajti, što ih se lomimo kako da se izgovaramo. Ja. Ima sad to svoje. Ja, znam, ima zaposlenik koji su pozvano to, tako sam. Ali to je kao Microsoft i Microsoft. Jest. Grovajti se onako tražio neko vreme. Ono što je nama bio core biznis tih nekoliko osoba koje su krenule Grovajti, je bio taj neki agilni razvoj kompanija. Šta god se to znači, možemo da uđemo malo dublje u to. Ali se onako Grovajti tražio kao kompanija šta će biti primarni izvor prihoda. Da. I evo, 3 godine kasnije mi nismo prodali, odnosno nismo radili sales, bilo kakav. Klijenti što tiče agilnog razvoja su nama prilazili. Zato što smo pisali neke članke i tako dalje, to se proširilo. I eto mi 3 godine već imamo klijente u agilnom svetu i pokušavamo nešto agilno da radimo s njima, a da nismo ni radili nikakvu prodaju. E sad, šta je to i šta mi to radimo? Svi se frljaju nekim izrazima, agility, agilno, mi smo agilni, nismo ovakvi, nismo onakvi. A što je najgore, dobar deo ekipe se frlja nekim agilnim transformacijama. Što kompanije, mi smo ušli u agilnu transformaciju, do nekih konsultanata, mi radimo agilne transformacije. Ja se ježim od toga i bežim od toga. Zašto? Zato što agilno transformisati neku kompaniju je nevjerovatno veliki posao, s jedne strane. S druge strane, to nije projekat. Da, to ne može da se završi nikada. Znači, čim ti meni kažeš, imam projekat agilne transformacije, ja sam zovno, ok, čao, ajde, vidimo se. Jer to, ako ti kažeš ima rok, pa šta si ti to transformisao? Ti moraš konstantno da se transformišeš, da bi mogao da kažeš, sad radimo drugačije. I šta mi radimo? Mi imamo neke tri, da kažem, osnovna servisa. Prvi je assessment. Mi radimo procenu trenutnog stanja neke kompanije, nekog tima ili nekog pojedinca. A šta analizirate? Proces? Analiziramo procese, ljude, interakciju, komunikaciju, silose, postoje, ne postoje, itd. Gledajte na sastancima. A radimo i shadowing, to je jedan od... Shadowing. Daj malo materijek. Pa kako, prevo shadowing? Evo pojma. U senci, sedimo... Nemam pojma. Posmatram. Procena, ima sad nekoliko nova kako sad, nije ni bitno. Ta procena nama generiše detaljan izvještaj. Šta je dobro, šta nije dobro, šta može se unapredi, gde su gapovi, gde su razlike u znanju i tako dalje, praznine. Gde su rupe koje valja popolno. Evo, ja ću da idem tvoj prvo. Može. Onda ulazimo u drugi segment usluga. Na osnovu te analize mi radimo neke edukacije, što treninge, što
radionice, što neke jedan na jedan sesije i tako dalje. Dobro. I to je drugi deo. E onda ulazi treći deo koji mi zovemo implementacija. To je sistemski. Sad bi neko možda rekao da je to, tu kreće neka transformacija, ali mislim da tu prljamo ruke, ulazimo u blato, u neki tim, u neki projekat, da, i pokušamo taj projekat da postavimo. Šta je interesantno? Znači, uradite procenu, pa onda odmah se bacite na edukaciju. Mm-hmm. To je, zanimljivo mi je, zato što prvi put da čujem da neko ide tim. Zato što uvek krenu edukaciju. Ljudi obično krenu obrnuto, nego dođe onaj neki high level, menadžer visokog nivoa, i kaže, od danas je ovako, mm-hmm. i samo spusti. E, a to je problem. I uglavnom nas tada zovu. Da. Uglavnom je neko veliki ili top management, spusti od sutra ste agilni, kao yes. što je sad jedna velika yes. kompanija, cijela kompanija, yes. oni su nas zvali onako izbezumljeni, i nama su rekli iz grupe da smo mi od sutra agilni. Ja. Ali se ludi, tako nam i država funkcioniš. Znaš, a to je s jedne strane, a s druge strane imaš gomilu sada edukatora koji da. Nisu nešto uspeli mnogo na terenu, i kao, a sad oni drže neke treninge i sad oni drže gomilu treninga okolo i samo s time bave. Trening traje jedan ili dva dana. Ti da. Ne možeš za dva dana ništa da uradi. To je ono zbog čega ja imam ličnu averziju prema celoj toj agile priči. Zato što kao i mnogi druge stvari, samo se štancuje literatura, mm-hmm. samo se štancuju online kursevi, mm-hmm. treninzi. Sve to košta Boga oca. Sve neke sertifikacije, ono se javljaju neka sertifikacijona tela, izlaze ti ono iz frižidera. Ima ih nekoliko. Ja onda razmišljam se, brate, ja ne volim kad je hype, jer obično kad je hype, u onaj core je true, mm-hmm. centar je yes. true, nego sve okolo, znaš, showbiz. I onda... Ali eto, u Srbiji ti, recimo, imaš tri kuće koje rade certifikaciju za agilno, tu su Scrum Master i Product Owneri, i imaš nula ekipa, ali bukvalno nula, ok, ako računamo Grovit, to je jedna, koji sebe žele da pozicioniraju kao neko ko nije certifikacija, nego neko ko pokušava da pomogne realno tim kompanijama, gde je trening samo jedan delić. Da, nego se ulazi u svakodnevnicu yes. i raščivijava se da se tako izrazi. Ljudi ne žele da prljuju. Pa ne, ali tu bi morao da pokažeš znanje. Tu bi morao da imaš rezultat. Mm-hmm. To je, uf, koliko dobar, kako se kažeš, lagu, ne znam kako se izgovara ta reč pravilno, a u nešto što ja već... Segve, što bi rekli. Po srpskom segve. A znaš i to mi nervira, kad kažu segue, obično mislim... Da, se ovo vode. Šta ću sad? Da, prvi put u nekom sastanku je neko to odvalio još pre nekoliko godina. Ja kao, šta? Molim, jer neko, znaš kao, zamišlja nekog se vozi time i donosi rečenicu. No, mozak, okay, ti si mi izvodio. Odlepio. Ali, svojevremeno na fakultetu, ja sam bio, kako su oni to zvali, undergraduate teaching assistant. Mm-hmm. U prevodu saradnik to, nekom mm-hmm. laboratoriji. I ja sam imao... Da radiš za male pare više od svih? Ne, radiš za nula. A za nula para? Radiš za nula para, u stvari pomažeš tamo asistentima u toj laboratoriji i znaš ako se pokažeš i vamo tamo, posle eventualno ostaneš u toj igra. Ja jesam bio malo u fazonu, ja ću ostati. Ali ti imaš taj moment učenja, predavanja. Ali sam pobegao. Politika. I interesantno je, sad dolazi mi jedan kolega iz laboratorije i kaže, ajde da preuzmeš da držiš. Tada je bilo Java Mobile nešto, J2ME se zvalo. Ja, već vidim kuda ide ovo. Ja sad kao... Ali ja to ne znam. Znaš kao nisam nikada, nismo i mi, razumiješ kao, evo ti ono plan i program i kao snađeš ono pametan si. Stvarno, znaš, nije problem, snađeš se ti. Ali prate, ako, znaš, ja se sjeti, to piše u Bibliji, verujem, kad su slepi, vođi slepima. Jest. I sad ti kao slepac koji pojma nemaš, tu si nešto priučio. Tu si sad otvara, znaš koliko stvari. Ja znam. Bazi, to je fakultet. Ima gomila škola. Da, to je fakultet. Škola i privatnih i ovih akademija koje kakvih. A to je bio izborni predmet. Aha. I znači, niko nije polagao, ne znam kakve. Da, i to je, i tačno vidiš, ja kad sam video kad se kupila, možda se naljute, ali šta da radim, kad se skupila ta ekipa studenta, ti vidiš od 10-15, to je jako malo, to je neki izborni predmet, ono, izborni predmet 2, znaš ono nešto tako. Vidiš ono, možda su dvojica u fazonu zainteresovano, a ostalo u fazonu... Aj samo da prođem. Daj taj plan i program da ga ja pogledam. Ali to je da kažemo državni fakultet, pa sad aj, tu možemo da ulazimo u neku spiku. Što je su privatni bolje? A baš to hoću ti kažem. Sve to isto. Nema. Ova pomenuta, jel te, akademija... Moj kum, znaš ga ti, sad njegova tada devojka je htjela da predaje tamo. Znam ko je, da. I ona je
PHP developer u tom trenutku bio, ne je bitno. I oni kažu, e, prva generacija, vi predajete kao njima Android. Sad ona, kako mislite Android? Pa, mi smo prodali Android. To je to, brate, to je... Pa to da, ja ne znam Android. Ne, pa ne znam ni oni, kao ti ćete na prijavci skripta i kao... Znači, to su nevjerojatno skupi kursevi, ali ne, to... Znam, pa da je ista priča kad sam držao kurseve računara, u škole računara. Mm-hmm. I, brate, naš dobro mi išlo i ovaj sad hoće da mi proširi scope, aha, da mi proširi... nije bitno. I ovaj, i kaže, ajde kao da držiš C. Koji C? Ja za C-ša? Ja C nisam radio, razumiješ? Pa znaš ti u C-ta radio? Ne, koliko nisi radio, znaš ovo, znaš ovo. Mislim, stvarno jeste programski jezik, ali ti se nalaziš kao... Nije problem raditi programski jezik, nego učiti nekoga je... Užas, užas, užas. Ja sam bio solidno uspešan, ali me je sramota. Znaš, ozbiljno me sramota, jel ko zna koliko sam mogao da dam? Ali, ej... Ajde, samo se vratim samo na još jednu stvar. Slepi vode slepe. Skoro analiziramo jednu kompaniju i tu skapiramo kako je teklo zapošljavanje. To može biti interesantno. Ovo je gore, stalno zapošljavao nekog slabijeg od sebe. A, pa normalno. I onda u vertikali imaš... Ma bre, ljude koji ne znaju. Meni rekli otvoreno na faksu. Znaš li to? Meni rekli otvoreno na faksu. Po pitanju zapošljavanja, po pitanju to, znaš ti da bi ušao u proces da bi bio beli medved, odnosno profa na faksu, ti moraš da prođeš kroz sistem. Cijaset, i u bilo kom momentu dok nisi beli medved, ti si potčinjen onom ispred. I ona je ispred, generalno gleda da to bude ciklus, uvek zaposli, odnosno dovede, odnosno daje protekciju onome koji od njega slabi da ga ne bi prešišao. Sve dok onaj na kraju ne bude dovoljno slab, može da zaposli bolje. I onda se obrne krug. O tim rečima mi čovjek rekao. I ja kao, to je bio moment kad sam skonto, okay, neću ovo. Ja ovo da ne idem. Neću ja da budem lošiji od tebe, razumiješ. A znaš kako ti to, mislim, ti radiš rad, na primjer, a drugi si potpisnik rada. Ono, sam si ga radi, znaš. Osjećam se ko projekte na faksu koje sam radio za drugi, znaš. Mnogo šaramo, ali tako je kako je. Pusti sad biznis. Pusti biznis. Nemam posao. Biznes. Koga je briga sad za posao? Ko? Šta, imamo mi život van posla? Imamo? Da, malo, ali... Ajde to malo, pričam malo o tome, čovječ. Šta voliš da radiš van posla? Znam da ne voliš da igraš više stoni tenis. Ja sam rezervisao. I lik mi rekao kad se zavisao, a samo da znaš, kao, nemoj da ispališ. Šta? Pa kao, znaš, bitno termini ovo, ono, znaš, nemoj slučajno da ispališ, ono. I ja kao, okej, ja došao na polu prazno sve bilo. Ima, da, lik me bre. Lik me to. Ali sve ne spavio si me stoji tenis, nismo igrali dugo. Možemo. A nisi loš. I onda je šteta. Srednje si prihvatio. Srednje si dobar. Srednje prihvatio. Da, šta ima pored posla? Poziš bajs. Poziš bajs, znam da idemo to stvarno pušno, da smisliš šta još radim pored posla. Dobro, idem u teretanu zbog bajsa. ti si dobro to da radimo. O čemu pričamo, jel te, za gledalce? Nekada davno, u srednjoj školi, sam ja puno vozio bajs. Kad kažem puno, ili mnogo, šta je sad? Gramatički ispravno. Često. To je gramatički. Često. Obišao sam jug maltene uzduž i popreko na dva točka. Jug čega? Jug Srbije. Dobro. Jug naše zemlje, sad juga. Ponosi to, govorim. Jedan Beograđanin će da razmišlja o ovom južna tribina na Marakani. Ajde, da, to što kažeš, da više ne... Da. Južna Srbija. Tada sam ja bio... Mislim, dalje sam onako mačice lud. Hteo sam da napravim projekat, jer u to vreme je bio dial-up i tako dalje, a svejedno sam želeo da napravim projekat Srbijom na dva točka, da vozim bajs po Srbiji i da to neko snima ili da to streamuje ili kako god je to bilo nemoguće u tom trenutku. I da to ljudi gledaju kao, vidite kakve predele u Srbiji imamo. Međutim, naravno, niko nije bio dovoljno lud u to vreme da to uradi sa mnom. Čak sam ja kontaktirao, ITV je bilo, ili Polar Rotor, tako, bilo su neke emisije koje su u to vreme bile IT emisije. Naravno, niko to nije živ video pročitao i tako dalje. Da premotam danas, javlja se meni drugar,
sa prethodnog posla, sjećaš se one ideje što si pričao u srednjoj školi da si imao, ako sjećam se, kao ajde to uradim. Stvarno, stvarno. Šta se dešava? 5. do 10. maja vozimo bajs po Srbiji, 700 km, uzduži popreko, jel te, sa severa dole do, ka jugu, do Uvca, od Fruške gore do Uvca. Želimo da... Izvini, da se spremate. Spremamo se i to ozbiljno. Vodimo filmsku ekipu s nama, čisto i to da napomenem. Šta želimo? Želimo da snimimo jedan film, dokumentarac o našoj zemlji, kako vozimo bicikle po nekim predivnim predelima i da to širimo van granica. Koliko će trajati, kažeš? 30 minuta. Ma, pusti film, koliko će trajati cijelo taj... 5 dana. Znači, za 5 dana prelazimo 700 km, ali to je Ovo manje teže. U džipu. Može, da, ispred ili izabijen. Da želim prasiti. Ajde, pričat ćemo o tome. Manje je teško voziti 700 km, mnogo je teže što na tom putu nas čeka 10.000 metara vertikalnog uspona. E, to sam nešto vidio da vas... Šta to znači? To znači, ja sam sad za vikend skoknuo do Avale i nazad, bajsom. Čisto malo da prodavam. Išao si uzbrdo. Išao sam uzbrdo. E, to 10.000 metara vertikalnog uspona znači meni je trebalo sat i po vremena 30 km do Avale, s Novog Beograda, a meni će trebati 7 puta Avala. Da bi 7 puta da ja pređem ono, u vežbanju, da bi mogao da taj put od 10.000 metara vertikalnog uspona da preživim. Tako se spremamo nevjerojatno ozbiljno, 5 dana nedeljno teretana, i vikendom bajs, minimum 30 do 50 km vozimo da bismo mogli da... Izvim što pitam, možda vam kvarim Sneška. Rušim Sneška, ali niste razmišljali da nakačite ono, onaj electrical kit? Ali nije nam pojem. S jedne strane, ok, snimiti, a s druge strane, baš želimo da vozimo bajs. Pa dobro, ali onda ne želite samo dobiti sebe, nego i pošteno da se razbijete. Da se oznojimo, da. Bajs. Ali to je sad idealno, mislim, eto, to mi je najveći hobi ovih dana. Štelujem, čačkam bajs, imamo neke dobre bajseve, puna oprema, i tako, pa pedale, pa da li je sa patikama, bez patika, cokule, i tako dalje, i tako dalje. To zvuči tako da, dobro. Zvuči interesantno. Evo, sad do Avale i nazad, evo, baš je prošle subote bilo, dve gume puku. Tako da dešavaju se takve stvari. Dve gume puknu, samo do Avale. Samo do Avale. Pa dobro, to malo niste imali sreće. Ne, baš niste imali sreće. Ali da. Ali dešava se. I onda... Za razmisliti. Ali, recimo, kultura biciklista je nevjerovatna. Na tom putu, to je... Znam. Svako je stao, pitao, jel treba pomoć, jel možemo pomognemo, javljaju se. To je nevjerovatno. Kada si u Nemačku? To je nevjerovatno. Jeste, to je drugačiji mentalizam. Baš drugačiji mentalizam. Tast moj je baš aktivan vozač. Ma da, destino vodim cikloture i tako to, svaka mu čast. Uvijek me fascinira i primetio sam da je mentalitet potpuno drugačiji. Jeste, baš je drugačiji. Baš se druga Srbija, totalno. Ja sam nešto, možda jedan ili dva put učestvovao nešto kratko. Aha. I to i vrlo sam bio nekako i fizički i psihički, da ne kažem duhovno, aj sad, ne preteram. Baš osmehom bude na licu, kako to bude teško, bude baš lepo osjećaj. Nema, ja pravimo sad malu pauzu, čisto znaš, morat ću ti zovem više puta da razgovaramo, zato što to mi je jedin način da se družimo. Smo družimo. Tako da, mala pauza, pa idemo na to šta ti preporučuješ ljudima. Ok. Pošto to nam je fora ovde, znaš, kao kad dođeš... Šta god ti pitaš... Moraš da dođeš sa preporukom šta da gledaju ili čitaju. Aha, ok. Da. Preferencije su da čitaju, ali... Kako, sad ćemo da čistim. Nemanja, pauza je gotova. Nema više. Čak potencijalno nas je dan udostojio malo više svetlosti. Ogrijalo sunce. Ogrijalo sunce, novo beogradsko. Čisto. Veoma čisto, sad je još dobro. Kako me dobro jeste? Znači, buraz, sad je još i dobro. Nemanja, šta ti preporučuješ ljudima koji će gledati ovaj emisiju? Ajde ovako, prvo knjiga. Skoro čitam, ili rečitam ponovo, Basecamp, znaš za njih. Uh-huh. Ja sam recimo oduševljen njihovom kulturom, načinom kako rade, i dalje njih 30-oro imaju multimilijarderski biznis i tako dalje. I postoje dva vlasnika, CTO, DHH, Daniel Hassel, ne znam kako zove. Mislim, koje struke zna koje... Zna tvoje, on je osnova Ruby on Rails i tako dalje, napravio, kreirao, i njegov CEO, Jason Fried, pišu jako dobre knjige.
Jedna od njih je rework, druga je ne treba da bude ludački na poslu i tako dalje, ali jedna od tih knjiga je besplatna. I zove se Shape It. Mislim da se tako zove. Uobliči ga. Mislim, to knjiga se zove, ne mogu se da prevodim. Naravno da možeš. Elem, knjiga jako interesantna je priča kako je zapravo nastao Basecamp, ali kroz celu tu priču oni daju savete šta su radili dobro, šta su radili pogrešno i u sve to provlače neku metodologiju rada koju oni danas koriste. I onda, recimo, knjiga je za više za vlasnike biznisa ili neko ko želi da pokrene biznis. Za te ljude je nevjerovatno pitka i nevjerovatno korisna, jer dajem gomilu nekih sjajnih savjeta koje mogu ljudi da koriste gde god. Tako da, eto, to je jedna koja je onako više stručnija, a druga, Gojko Adžić, mislim da znaš ko je. Dobro, sve neke bre biznis. Ali ovo nije biznis knjiga, zato sam im teo da mi ga preporučio. Dobro. Knjiga, mislim, ajde imamo koliko nije biznis, zove se Ljudi protiv računara. Filozofska možda knjiga malo, koja priča o tome šta se, kakve su pričice, onako ima stotinak strana, priča o tome šta se dešava kada ljudi koji prave softver ne razmisle o nekim edge case-ima, nekim kritičnim slučajima, tako, specifičnim slučajima. Tipa, šta ako se neko ima prezime koje ima samo jedno slovo? Ili šta ako neko ima prezime koji ima 100 karaktera? Koju god online formu da popunjavate, one su nekada, pre 10 godina, bile predefinisane koliko može karaktera. Koliko to greške ili koliko miliona su neke kompanije gubile samo zato što neko nije dizajnirao sistem da bude otporan na metke, bulletproof, na neke takve specifične slučaje. Inako bude vrlo, vrlo interesantno, jer su pitke, kratke priče, ali to je to meni. Kako neki biznisi prave te stvari ad hoc, ne razmišljajući uopšte o tome, pa ono neki ajde, sklepamo i da web developer tamo po sobstvenom nahođenju stavljaju. Da. Ali, da ne... To su knjige, podcasti, i dalje slušam Tim Ferrisa, evo, 5 godina kasnije. Opet bre, biznis. On najmanje priča o biznisu. Pa kako? Evo, pre neki dan je bila epizoda o anksioznosti, burnoutu, stresu i tako dalje. Nije samo na poslu. Pa gde ćeš da izgoreš? Mislim, hoćeš izgoreš i kod kuće. No. Izgoreš i kod kuće, realno. Tako ali, da je... ali uglavnom ljudi izgore na poslu. Dobro, mislim, većin. A zašto? Zato što stavljaju sebe u poziciju, stavljaju sebe svesno, iz razloga ovih ili onih u poziciju, da ih neko izbacuje iz takta. Jeste. Mislim, ja govorim o totalno iz ničeg iskustva. Dobro. Šta još skori što sam... Da neku fikciju malo da se odamo raspoložimo. Pa ne, on slabo čita fikcije. Tim Ferriss, dva blog posta njegova pre 2 nedelje. Jedan od njih je fiktivna priča. Bukvalno fikcija. Kratka pričica. U prevodu Nemanja čita fikciju. O biznis ljudi. Ali pročitaj, veruj mi... Samo mi reci, jer nešto se radi u poslovnom okruženju. Ne. Bukvalno čovjek zvoni telefon. I kreće priča. Zvuči kao moj, mojih radova u srpskom. Ali posle ću, evo, stavit ćemo srpskog jezika i književnosti. U notes ispod epizode. Dobro, nevjerovatna priča koja... Završite priču, šta se desio, šta se sad pročitao, jako dobra priča. Elem, film. Ja volim filmove, to sam, znaš. To sam hteo isto da te u nekom momentu pitam, da. Sjećam se ja nečega. Čega? Pa nekih, kako bilo, review filmova. Recenzije filmova, da, bilo je nekada. Pa tog si zvalo. Da, tako, recenzijefilmova.com, to sam prodao, sad neku vodi dalje. Dalje taj blog. Pa negde sam to video i zato ti kažem, kao je, ovo je Nemanja radio. Da, moguće. I to moraš da nam kažeš za koliko si prodao, sve to interesuje. Znaš što je to? Nije, to bi džaba nešto. Pa daj, reci nam interesuje. Ovo je glupost neka, nije ni bilo. Pa evo, pitao jedno klinca, vodi Instagram kanal. Neki Instagram, kaže kanal. Da nije kanal. Ok, nalog. Ima Instagram nalog, nije bitno sa koja je tematika, ima 90 i nešto hiljada pratilac. To je on organski, znači nije nešto... Dobro, on uzima jedno par stotina evra po postu. Ma ne uzima klinac, bre.
Dobro. Ja nemoj za šampionat. Ma ne uzim, ne radi ništa, bre, samo... Aha, samo kačemo. Tiče kontenti. Dobro. Ja ga pitam još pošto i on kaže, pa tako, 850 evra. Šta ovo? Da proda ceo nalog? Da proda ceo nalog. On je lud. A? On je lud. Misliš da, ja, da ga kupi? Kupi, bro. Znači, znam ljude koji imaju po 10-20 hiljada... Jeste, ali niša. I to dakle, sad ne znaš šta je, daj reciram što... A neću da kažem, neću da kažem. Dobro, dobro, dobro. Ne, neću da kažem, zato što sad neko dođe i kupi klinicu za 150 eura, a ti mi ovdje kažeš da može da proda za... Puta 10. Zavisi sad šta je... Ma ne možda. Šta je point, ali okej, okay, ajde, ne ulazimo, da ne ulazimo sad. Bita mi tematika da bih mogao... Sam slučaju, da... samo da pošlijem je da ne smijem. Da, filmu, jako voli filmove, ne stiže puno da ih gledam, a i nema puno kvalitetnih. Pa da, ovih modernih ne. Ali evo, jedan od modernih, koji mi se baš dopao, Daniel Craig je u glavnom ulozi, to je ovaj James Bond, ali film se zove Knives Out. I Mođi koji povraća, molim. Dobro? Pa ne znam, prevod povraća. jako dobar krivi film, ne, ne ulazimo dalje. Šta bi još mogao da preporučim? Pa, gledali što sam posljednje gledao ili čitao, to su bile neke u posljednjih par mjeseci knjige i filmove. Si gledao Jokera? Yes. Vi ga preporučio? Da. Jesi gledao Once Upon a Time in Hollywood? Yes. Ja bi ga preporučio? Da. Eto. Ali, pa, to se gledao davno, nije bilo skoro. Ali je davno bilo... Ja sam pre par mjeseci. Par mjeseci. Pa šta je to davno? Čovjek lud. Ja sad ne preporučio pre dve godine. Once Upon a Time in Hollywood? Nisam. To je Harrison Ford. No. Ne, ti mešaš sa Blade Runnerom. Ne, ovo je Spielbergov Ready Player One, da? Ma nije bitno čiji je, pogledaj film. Nisam gledao, ali znam. Pogledaj film. Zato što lepo nekako vizualizuje nešto što bi ladno mogao da bude. Evo ti još jedna. Mislim da je sad dobio neke Oscare. Marriage Story. Odglas. Znači, znaš što je interesantno? Marriage Story, glumi Scarlett Johansson, yes. I glumi onaj lik što glumi iz... Kylo Rena u Star Warsu, Bog zna kako se zove. Malo su kombinacije njihova. Oboje me izuzetno iritiraju, znači ne podnosi ni jedno ni drugo. A što? Pa jednostavno ne podnosi, da. Ta faca, brad. Ali dobro su glumi. Ali su u ovom filmu. Ja, bili su dobro. Čak gledam ovaj, na YouTube-u tipa top 10 gluma u svojim filmu i oni su tipa ono... Gledaj im uloga. Se svađaju, ono, stvarno kida. Dobro, Nemanja, pustimo sa preporuke, manimo se toga, recenze filmova, za koliko reče si prodao? 300 eur. Majte. Stvarno? Da. Pa ti si da džabe. Pa džabe su da, ali nisam mogao se baviti tim kao ja ti vozi. Pa ne. Šta mi te? Prodao ga je u bescenju. ti nisi iz Beograda? Ne. A dakle si? Vladičin Han. A što ne pričaš kada si odatle? Izgubio se naglasak. Gotovo. Omašim padeže sigurno. Pa ne, sećam se ranije, kao pre možda 8 godina lupom. Bilo je. Mislim, prosto je vremeno se me izgubio i naglasak i počeo da ubadam padeže. Ali dalje se, nije da se trudim ja sad da nešto pričam beogradski ili pravilnije. Ne, ušlo. Ušlo mi u krv, prosto mnogo komuniciram sa ljudima koji nisu s juga. E, recimo, zanimljivo je kad pričam sa roditeljima, automatski se... Da, ili kad se vratiš, kad otiš... Potpuno se nekako... Ali ovdje kad odavde zovem, to bude čudno nekako. Ne mogu da... Ne znam, to je vjerojatno priroda tako redimo. Znači, skroz se prešaltaš. Skroz. Ja se kažem, switch, ali ne... Pokušao sam raditi srpsku reč. Elem. Kako si zvao klikere gdje si bio mali? Nisam izvao pajčike. Nisi zvao pajčike, stvarno? Nisam. Klikeri, baš ne. Jer Lubenica ili Boston? Boston. Da, sad pokušam sveti neke reči. Mislim, ja mogu sad izgovorim jednu rečenicu koja je srpska rečenica, ali sa turcizmima gde 90% ni ljudi s juga neće razumeti. Koja kaže, brobinjak se ukačija na vrh prasku i obalija sve džopke. Razumeće me ljudi... Bukvalo ništa i sam razumeće me ljudi s juga, ali ljudi odavde nema šanse. Ajmo da analiziramo deo po deo. Brobinjak je mrav. Da. Okay. Brobinjak se ukačio na vrh prasku. Na vrh prasku. Znači... Prav se popeo na vrh onog premeta, kako se zovem, premet, gde skače veš.
Aha, ono žica. Žica, da, mi to zovemo premet. Okay. I obalija sve džopke. Znači, Brubinjak se ukačija na vrh praskog i obalija sve džopke. Oborio sve stvari. Sa premetom. Jezivo. Da, ali to recimo ne priča se tako, ali to su reči koje naše pokojne bake, deke, one... Ali bi rekao za šporet, na primjer, kube? E, ali kube je jedno, šporet je drugo. Aha. Bar kod nas. Šta je kube, smederevac? Kube je, ne smederevac, ono okruglo sa četiri nojice gde se peku paprike. Samo za paprike? Pa manje više, a šporet ima rarno. Da, paprika. Na milion i jedan način. Tako, da. Tako, to je nama kube. Da. Ali nema dobroga i vara bez vladičnog hana. Be, da. No, zapravo sam ja iz sela Lepenica, pored vladičnog hana. Ali, ljudi ne znam vladični han gde je, ali... Imaš jedno zanimljivo pitanje, pošto si ti jedini koga ja znam, ovaj... Da... Što radi domaći izgled? Da. Još samo te poznam. Okay. To nisu radimoći, su to totalno i impro. Ali ti si jedini koga ja znam da je, kada je bio mali, imao jedno prezime, a sad ima drugo prezime. Jeste. Ah, pa da. Znači, nisi se od uvek prezivao Čedomirović. Nije. Sad sam poslednji u dnevniku, a bio sam nekad prvi. Bio sam Antić. Bio si Antić. Bio sam Antić. Da. Antić Nemanja, bukvalno prvi u dnevniku, sa Čedomirović sam pao na poslednji. To je zapravo, bio je... Jedan dečko koji na Š imao jednom nekom totku prezime koji je bio godinu dana s nama, tako da je bio neki šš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 š
tako še nešto. Jelim, srpska posla, što bi rekli. Balkanska posla. Braća su se nešto moćali, njegov pokojni brat, su imali neke razmirice, tako smo svi, cijela familija je Antića, ja sam začetnik loze Čedomirovića, tako da moje stablo poriču vrlo lako ću da imam. Da, neće od mene, pa ide dalje. Po Čedomiru mom pradedi. Pradedi. Yes. Tako da je tako krenula loza Čedomirovića. Vidjet ćemo da će se nastaviti. Da se nastavi. Tabada. Ajde ja ovako pred kraj ovog našeg druženja današnjeg, nadam se prvog od mnogih u ovom formatu. A svaki... Sviđa mi se format, cool je, prijatno je. Nisam stigao da tebi da postavim neko pitanje. Pušti sad me. Ali mislim da ovo jako lepo, pogotovo što u posljednje vreme dosta podcasta, niče, i ovakvih i onakvih. A sve isti ljudi. Manje više vrte sve iste ljude, što je njesra. Cenzura! Pip. Ali ja se nadam da će ovde biti drugačija fela ljudi. Pa vidiš. Ali čak mogu i da budu isti ljudi, ali da nema iste priče. Slažem se. Da se odmorimo malo od YouTubera i pevaljke. Bez uvrede jednim i drugim, ali nećemo sva da se dođemo. Ne, pa. E, ajde, taj baka prase, kad ga već pomenuo sam. Fenomen. Mislim, nema šta... Samo jednu stvar imam da kažem. Zašto ja ne pljujem baku prasa? Nisam ga pljuo. A mnogi ga pljuju. Iako ne mogu da, stamp of approval, ne mogu da odobrim, usmo rečeno, njegov sadržaj. Čovjek poznaje biznis tačka. Mislim, tako je. On dečko zna šta radi. Jedino bi se obratio njegovim kritičarima, koji plaćaju Netflix, koji plaćaju HBO, plaćaju sve i svašta. Koliko uložite u entertainment, uložu u tu zabavu, a on je klasičan predstavnik te zabave, a ni dinara ne ulože u kulturu i to sve možda plate ono za dete, SMS, što je hvala na tome, ono, jer jednostavno tako smo situaciju u državi, ali ne treba, prvo uradiš nešto svoje, prvo pokažeš alternativu, pa onda diži svoj glas protiv. Slažem se, ne vide oda više ništa. Kako on kaže, baka prasa institucija? Da, ne znam. Ali vidiš, samo jedna stvar kad spomenuo HBO, sad ću malo segway. Ako neko iz HBO Srbija gleda ovo, molim vas, otkažite mi pretplatu. Šta se desilo? Otkazao sam pretplatu. Jer sam kupio bio pretplatu samo da gledam Big Little Lies. I otkazao sam, meni dalje naplaćaju svakog mjeseca. Ja uđem na nalog i on kaže, istekla vam je pretplata, otkazali ste, meni skidaju, brate, $5 svakog mjeseca. Ne znam šta da radim. Okej, rešit ćemo, nema njim problem. HBO Srbija, nemate pojma, a ti, brate, ideš u banku. Dobro. I kažeš, ja hoću da otkažem ovu pretplatu, imam neki tehnički problema. Apsolutno nisam znao. Zabranite. Skidanje se kad. Apsolutno. Koja je banka, pitaj? Komercijalna banka.
A dobro, sve jedno, stvari, sve bavno se krši. Morat ćeš da odiš i morat ćeš možda prođeš kroz ono... Daš, ako oni u potpisivanju. Ne, ono skida naučar i kao... Sigurno? A? Šta hoćeš? A? Ali, ali može, apsolutno. Mislim, govorim ti kao neko ko ima software za service business, gde se na vreme razne bolaštine. Mislim, ljudi kako otkazuju, to bolje da ti ne pričam. Čime se ljudi bavaju. Kliknuo šta kažeš? Sigurno sam se kliknuo otkažem. Ne, ali ako ti imaš informaciju, ti možeš da imaš dokaz. Ja imam dokaz na mailu da je stiglo. Ti možeš, ti imaš čak i dispute da podneseš za, za sve prekomerne naplate. Ne mogu sada sa tim... A da, a ne, nije, ti, nije, ti, nije ti vredno. Ba, baš mi nije vredno. Ništa, ako neko ima još ovaj problem, napisat ćemo uputstvo. Nemanja, od srca ti hvala što si bio danas moj gost. Naš gost. Prijatnom razgovoru. Mi ćemo biti ekipa, nadam se u nekom momentu malo veće. Kefalice male ili kefalo? Pa ne, kefalo. Kefalo je, kefalo je naš brend. Aha. Ovo je, to je jedna pametna sova, sovica, kako god. Sa crnim kaučom, ali okej. Pa kauč nije crn, mogu ti reći. Crnkast, crnomaljast. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Vidimo se. Vidimo Ćao, se u sljedećoj epizodi. Bez Nemanje, verovatno. Biće neko zanimljiviji. Ne mogu svaki put.